Dobro veče i dobrodošli u itekako poseban vlogmas broj 13. Možda vam je 13 do juče bio baksuzan broj, ali posle današnjeg dana ćete itekako promeniti to mišljenje. Da li me čujete? U poslednjih nekoliko dana sam dosta razmišljala o sebi, o vama, o ovoj godini i tome kako nam je ona prošla, koliko smo stvari ostavili za sobom, koliko tek stvari planiramo da ostavimo za sobom i shvatila sam da nam na neki način svima treba pomoći, da svi imamo bezbroj pitanja i podpitanja i onda sam se setila da ja imam jednog stručnog savjetnika koji se pekao u svim vatrama u kojima je mogao, koji ima iskustvo ravno iskustvu stotine ljudi. Dunja, ja ne lažem i ne kvalim. Koji je prošao sito i rešeto. To je... Malo manje sito, a malo više rešeto. I koji ima znanje u apsolutno svim oblastima. Kao što smo vam rekli, na našoj liniji imamo našeg specijalnog dopisnika, ženu koja se pekla u svim vatrama, ženu koja je živela na relaciji između Nemačke i Pazove, ženi koja ima iskustva za minimum 100 ljudi, pa nam recite, draga Miro, kako ste vi večeras? Pa dobro sam, ali bi bilo bolje da nema korone i strah. Ja bih vas zamolila pre nego što počnemo da nikako nema crne hronike. Sad bez ikakve šale, moja baka je ovih dana jako tužna i juče mi je rekla da je pukla, da je to, jesi mi to rekla? Yes. Da. I ja sam rešila da tebe oraspoložim i da te zabavim. Pošto ti ja stalno govorim da bi ti bilo pametnije da uzmeš i da gledaš neku špansku seriju nego što se mučiš sa dnevnikom, ja sam rešila sad da ja tebe malo razgalim. I pitala sam ljude šta ih to muči i rekla sam im da ti sve što njih muči, ti njima vrlo lako možeš da rešiš. I prvo nam se predstavi u tri rečenice ko ste, odakle ste. Ja se zovem Mira Međo, rođena sam u Lici i odrasla, živjela u Pazove, živjela u Nemačkoj, živjela na Pruškoj Gorenju, imam vikendicu, mnogo ljudi znam, mnogo sam se srećala, obišla sam dosta zemalja i po odmorima. Da li je tačno da ste vi ekspert za međuljudske odnose, da poznajete ljude bolje nego što oni sami sebe poznaju, znate koja je čija boljka, znate koji komšija želi da onom drugom crkne krava? Pa malo, nisam uvek u svemu, ali malo jesam. Da ne bismo dužili dalje, hvala vam puno, draga Miro. I evo jedno pitanje, pita Aleksandra Abrahamski, da li da ostanem da živim u Nemačkoj ili da se vraćam nazad u Srbiju? Koga bolje da pita nego tebe? Nema ovde šta da dođe. Ako je sirotinja, onda se smeju. Ako je bolje ima za život, onda je smeta svima, onda bi je zgazili. Nemačka ima dobre zakone. Ja znam samo jednoga demokratu, to je bio Willy Brandt i danas mu često upalim sveću. Gospodin, ovo je brz program, morate malo da skratite. Program ide brzo, nema, ajmo pipa, ostala ekipa. Znači da se ne vraća u Srbiju. Ne, nema pošto. Da se ne vraća u Srbiju. Naredno pitanje pita Đorđe. Kaže, da li je pametno kupiti stan usled ove pandemije? Ne znam, stan u visokim zgradama, to je robija. Ali lepa je kućica kad je na lepom prostoru, na širini i to. Nina pita da li je bolje imati sigurnu prosečnu vezu ili treba čekati onog pravog. Pozdrav za Mirku. Joj, kakvu prosečnu vezu ovaj... Kaže, da li prosečnu vezu da ima ili da čeka onog pravog? Pa bolje čekati pravog, ali ne možete puno ni birati. Jedno pitanje za tebe, kaže, da li da dečku oprostim prevaru? Ne treba oprostiti prevaru, kad je prevario jednom, prevariće više puta. Pokušat će da te stavi ispod nogu, da te ubedi da to nije tačno.
Kaže Nevena Miljković, šta da radim sa muškarcem koji me slabo sluša? Pa neka bude uporno, nek pokuša. Ako nije mnogo mator, možda će... Mi iskustva, jeli? Pa dobro, mora biti čovjek uporan da bi nešto ostvario. Nešto se smeju malo brkovi. Odjednom se ne može. Andrija nas pita da li je pametno kupiti džip. Što se tiče toga besa, protiv sam. Treba imati skromna kula. Pa to je tako prikazivanje neke vrednosti za mene, džip. A ja kad gledam taj džip, ja gledam jedan lim kao i obični lim, kao i na mojoj dači. Ja tako gledam, ne cenim to sve što je najskuće da je najbolje. Dunja i vi, Miro, ste jedini blogeri koje ja pratim redovno. Recite mi kako da nađem dečka u doba korone? Ovo je dobro pitanje, moraš priznati. Pa dobro pitanje, ali je sad teško naći dečka. Pa da? Kad moraš biti s njim u maske ako ćeš čuvati zdravlje. Ne smiješ ni pričati, a kamo li neku drugu bliskost. Kad je maska sad obavezna, maska. Kaže Emica, mog dečka i mene deli 200 km. Da li Mirka misli da to može da uspe? Pa ne znam, čak ne, sam srela... Nemoj samo ti da mi ne znaš, to ti odmah ti ne verujem. Ne, ali sam srela uspešnih tih veza, ali kako malo poznati osobu. Imamo jednu ponudu, kaže Mačak Nevena. Bila bih vam najbolja snajka. Pozdrav. Jesi ti za to da mi napravimo jednu licitaciju pa da vidimo šta bude? Znaš ti, mene svaki dan na internetu pitaju za njega. Kažu da je bata ko med. Ali on mnogo vredi. Ne može biti licitacija. On nema para koliko Aleksa vredi. Šta li tek pričaš za mene onda, čoveče? Da li je stvarno bitno šta svaka druga osoba misli o nama? Ne, treba gledati samo svoj pravac i biti stabilan i imati svoj cilj. Najlepše mi je iskustvo s ljudima iz daljine, nepoznat, iz drugog grada, pa se ispričam onda. A ovo kad s nekim tako dođe pa te snimam, pa štaš kazati, pa onda kad se odmaknete, onda razmišljam šta sam rekla. To je kao kada mi hoćemo da vozimo Mirku u Beograd i ona kaže ne, ja hoću da idem autobusom, I mi godinama nismo znali zašto ona hoće da ide autobusom, ona u stvari htjela da ide autobusom zato što ona sedne pored nekog pa mu ispriča ceo život i sve probleme. Pa i dobro i zlo, i on ispriča nešto i onda kad izađemo iz autobusa ne razmišljam koji ta osoba bila, s kim sam ja sedala, s kim sam ja pričala. Imam potrebu da priča, čovjek ima potrebu da priča. Kaže, savjeti za ženu, kako da se ponaša i kakav stav treba da ima u partnerskom odnosu. Ti si tu ekspertizu odradila u tom polju, tako da ti si najbolji ovdje savjetnik, tako da draga savjeta, recite nam molim vas. Evo i mene zanima. O čemu savjet? Kako treba s partnerom savjeti? Kakav stav treba da imaš i kako da se ophodiš? Pa treba da se ophodiš. Trebaš da stalno zahtevaš od partnera da radi kako treba, kad vidiš da greši. Kako ti misliš da treba, jel? Da ukazuješ mu na greške, ali isto tako vodiš računa o svom ponašanju da ne praviš nešto pa da ga izazoveš. I to je tako. Obostrano mora biti poštovanje. Pošto znam da imate dosta medicinskih radnika u porodici, pita jedna devojka, ne mogu da se odlučim na koji fakultet želim da idem. Medicina ili radiologija? Radiologija je bolje plaćena. Nek ide na radiologiju, znam sve. Sljedeće pitanje, kaže, treba da položim najteži ispit na fakultetu, gde ima da se kupi diploma? Pa to sad nije teško, onda nije bilo puno da kupiš, a sad ima na svakom ćošku. Sad, pa kako znam, ima fakulteti svako selo sad. I samo odeš tamo
i daš, oni kažu koliko i ti pružiš i doviđenja. A vi imate nekog doušnika ili kako to znate tačno? Pa dobro, krećem se ja još uvek dosta pa srećem ljude. Kako da najbolje izbalansiram posao, malu bebu i brak, a da imam i vremena za sebe? A to ne može. To nije moguće. Pa šta da pusti? A on, pa ne znam, ako hoćeš bebu, onda se bebi treba posvetiti, čak ne znam, i posao je sada naporan, i malu bebu i ovo sad kako se živi. I da ideš sređen na posao i da stigneš na vreme i samo koliko ti mobilni uzme vremena, ne može sve. Sljedeće pitanje, kaže, prekinula sam odnos od 3 godine koji je bio pretoksičan, loš odnos. Jako loš odnos, ali ga i dalje volim i želim, upomoć Mirka. Zašto ga voli? Što ga nije volela, nastavila voleti stalno. A kada, ako on nju ne voli i ne juri za njim, što ona njega voli? To sam uvek kad se neko ubio, kad neke gluposti radi. Ko ne voli mene, ne volim ni ja nje. Zašto? Kad su se razišli, el on došao za nju, što ona njega voli? El on nju voli? Ili misli ona da on nju voli? Kaže, moj dečko čeka bolja vremena za ženitbu, više novaca za stan. Kako ga uveriti da je najbolji trenutak sad? Pa ne znam, to ne bi znala reći, jer kad vidim da idu po 10 godina i ne znam, sve je super i onda se raziđu, čak sam gledala više puta i sa svadbe, da jedno odustane na svadbi. Ja ne želim da se udam. Da, ne, gledala sam, da čak na svadbi se jedno 3-4 puta razišli. Podržajem to, naravno. Nije bitno stan, ako je njima stalo, oni mogu da plate stan, a ako mladić nešto dugo... Ti hoćeš da kažeš da ne treba da čekaju savršen trenutak, pošto savršen trenutak svakako ne postoji. Upravo to. A ako je vreme, treba da se uzmu. A da li taj mladić možda misli, bit ću još neko ko s njom, a možda već gledan na drugu stranu. Da se ne... Kako ostati sa nekim koga mnogo voliš, ali on ne želi da se mijenja i ne želi kompromise? A ne treba ostati sa njim. Što ga voliš? Stvar je vrlo jednostavno, da. Jednostavno. Kad prestaje ljubav? Pa nekako brzo sad ljubav prestane kod ovih mladih ljudi. Mnogo se volu, ali mnogo brzo ta njihova ljubav prođe. A čekaj samo malo da te pitam nešto. Kad prestane ljubav, onda kao postanete prijatelji. Postoji poštovanje. Ljubav pređe u poštovanje. Znači ti kažeš da nema tu puno Romea i Julije. Znači ne. Svako može bez svakoga. Svako bez svakoga, jesu. Ovo je jedno specijalno pitanje za tebe, kaže, šta je ono što čovjek shvati da je najvažnije u životu tek kad ostaje? Pa najvažnija je stvar u životu da imaš porodicu, da onda imaš pravac, imaš poštovanje, a trebamo svi misliti, i vi mladi, godine prolazu, brzo prolazu. I ne treba biti sebičan mnogo i samo misli na sebe, jer niko ništa poneo nije na onaj svet. Jas. Koja je najvažnija stvar jedna da svaka žena mora da je zna? Pa svaka žena ne može da zna. Nismo svi jednako pametni. Naprimjer, imaš toliko, ćeš sresti u životu, bar sam ja sretala 3 tupo, a ono je pametno. I oni se lepo podnose, a uvijek se bolje podnose to. Nikad 2 pametna nisu mogla mirno da žive. Uvijek jedan mora biti malo gluplji. A u tom odnosu koji je bio pametniji i koji je gluplji? Pa nemoj sada tuti, ja sam bila gluplja. Ti si namenski bila gluplja, razumijem te skroz. Posljednje pitanje, spojit ću 2 pitanja. U stvari imamo 3 pitanja. Jedno je da li da se vakcinišemo,
kako ostati normalan u ovo ludo vreme. Hoće li se ovo sranje ikad završiti? Pa ne znam, ne verujem ni u tu vakcinu, ali ne znam. Treba gledati u neko svetlo vreme, ali se paziti da se ne razboliš. Slavit će se i Božić i Nova godina kad budete zdravi, treba se čuvati. Šta će se ovo završiti? Šta ti, kakve su tvoje prognoze? Pa ne znam, ovo će strašno biti. Strašno, sve više. A što ti najviše nedostaje? Zašto si mi rekao da si odlepila? Pa ovaj strah već nosi... Nosim masku, ne smiješ nigdje izići, ne smiješ nekim stati, ne smiješ otvore vrata, prozore, u radiju nemaš ući, izolacija jednostavno. Hoćeš nam ti predstaviti svog novog prijatelja? A, pa ti si prava kuma od mog prijatelja. Lenka, dođi, ajde, evo zovete ovo. Evo moga prijatelja, moje Lenkice. Jel ti bar lakše sad uz nju? Pa dobro, malo i tu ovaj vreme, ovaj, prosto imaš utisak da nisi sam. I ono skače svuda i sve hoće i mnogo sam je razmazila, kaže Alex. Ja bih poručala svim ljudima da se paze, da čuvaju zdravlje, da čuvaju druge i svoje najbližnje. I da gledaju napred mladi, ovaj, oni rastu. Malo ne se strpu, proći će korona, ali bitno se izvući zdravi s korona. Ništa Mirka, hvala ti puno. Hvala vam na vašim stručnim savjetima. Ipak ste vi osoba sa najviše iskustva koju ja poznajem. Imam puno iskustva. Kad sad tako, evo baš sad u tom zatvoru, sve kud sam prošla, s kim sam bila, s kim sam se družila, šta mi je ko rekao, pričala, dve knjige bi mogla napisati. Da. Ja jedno čekam. Eto, ja te ljubim i grlim. I ja te ljubim. Nemoj puno da se brineš, nemoj da se bojiš, sve će to da prođe. I glavu gori, prestani da gledaš vesti. Alo, ženo, prestani da gledaš vesti. Dragi moji ljudi, nadam se da vam se video dopao. Mirka je onako poprilično tužna poslednjih nedelja, jer zaista, kao i svi mi, ne može više. Ona je žena koja je navikla da se kreće i ja sam na ovaj način htjela da je usrećim, da ima razlog da natapira kosu, da se malo nasmeje i da se zabavi. Naravno, njeno prvo pitanje kada sam je pozvala bilo je koliko će ovo trajati, da zna da li će stići na svoj dnevnik u 7:30. Nažalost, nije stigla, ali će to sigurno sam nadoknaditi. Vama hvala puno, nadam se da ste uživali u ovom videu večeras i vidimo se sutra.